Женщины вообще любят мороженое. Делают себе губы для того, чтобы вот так рожок. Они сильно-сильно заблуждаются. И посыпали люди мой день, и он зовет Кошти Тан. Знаешь, я вам Skywars с Ducky MC. Yeah. Samo sekund, ajde ti poslije blokove, ja ću samo da chillujem ovdje. Ok, ovdje double chest, double. Ok, o, dajmo sword. Pazi lik. Znači šta mi sad treba, chest plate mi treba. Ajde vidi šta možeš da uradiš. Ja ću da ostavim, ne znam koliko mi je ovo pametno, ali ostavljam bukvalno sve iteme u chestu ovom. A to, ja isto ostavljam. Ok, ok, ok. Ne znam da smo sve chestove pokupili, tako imam neki osjećaj kad neko dođe, baš da uzme chest koji mi nismo skupili. Čujem nekoga gradi. Gde? Čujem nekoga, ja mislim se, popao se na krov. Da, popao se na krov kod nas. Gore, čekaj da ga zasunim. Čekaj. Zasunim. Gde sam. Ok, evo ga. Please. Jesi išao? Nije. To, bow. Neee. Likli, ah. Znaš kako se uplašim od ove, beži tamo. Upravo sam ubio svoju kokošku. Aaaa. Sad story. Opa kokoška. Ubio sam dvojicu jednim TNT-em. What the fuck? Čekaj, gde si ti? Sharpness 2, čekaj. OMG, imaš neki bolji armor za mene, please. Čekaj, vidio sam anvil. Sharpness 2. OMG. Lik! Ne, to si bio ti. Ne, to nisi bio ti, lik. Stani, gotovi. Moraš da paziš armor. Zbog armora. Ok, sharpness 2. Ma gotov je. What, dude? Ne mogu da verujem. Imaš bilo kakve boots. Dođi, evo boots, zlatni, to je dobro. Ju, nice. Nice. Ovo za sada izgleda kako treba. Gde si? Tu sam, mogu bi da napravim sharpness 3. Nice, samo mi dajte boots, zato što ne znam da li ću... Bacio sam ti boots tamo malo pre. Oh. Evo su ovdje u rupu. Tu, ovdje. Ah, okej, thank you. Samo sad budi miran da dobijemo sharpness 3. Ja da budem miran, ja ne mogu biti miran nikad. Ne, fali će mi leveli. Ah. Ne, fali mi leveli. Daj mi TNT sav. Sav, evo ti. Čekaj, ja mislim, ne. Fuck, ne možda se kupi TNT sa zemlje, to je bug jedan. I šta sad? Sad ne možemo da ga dobijemo. Da. Ne. Okej, ne vez. Lik. Je da pređemo preko ili šta? Ne znam, imaš level. Čekamo. Imam ti dva levela, što mi ništa ne znači. Pa, enchantuj bow. Bow, ajde. Evo ga, bow, power 1, nice. Imam stack i malo... Šta imaš na maču, Na maču ti imam sharpness 2. I ti imaš sharpness 2? Ne, sharpness 1. Okej, evo ti sharpness 2. Uhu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 h
Ok. Lik? A, učinilo mi se. Ok. Olako, imaš kompas, imamo kompas. Kompas, da, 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 da. Iznad, evo ga, ok, penju se. Šta, likovi? Dobro, ovo će biti jez, a neće, jebi ga. Da, samo što mogu sleđa tako da dođu lagano. Ja ću, ajde ti pazi ovu stranu, ja ću paziti ovu stranu. Malo će gledati sa strane, evo ga dolazi. U stvari pokušava da dođe, ali ne idemo nešto. Pa napravio je put. Pa da, samo može da pređe. Pusti ga se, pusti ga pređe naš ostrvo. Okay. Ja volim da radim put, zato što ovako neće, ovako će samo kamp. Da, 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 kontent. Zato nam dođe neko drugi, razumeš? Da, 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 da. Znači mi samo pucamo sekund. I pravimo se da ne znamo će dođu. Evo ga. Znači pravimo se da ne znamo će dođe. I evo ga, popeo se, upao u zavu. Nice. Da li lud? Jebi ga. Silver, šta ćeš? To Silver. Gde, isi to ti bacao? Ne. Oh, čekaj. Ne, lik, ja sam mislio da si ti bacao ovaj. Ne, beži, beži. Uhuhu, ovo jako. Nisam očekivao da je TNT toliko jak, navikao sam na hive, ono, bukvalno te pogodi ništa, TNT ništa. I skine ti pola srca, šta je ono. Ništa. Stani, čuvaj me sad. Lik, dva lika. Za malo da ga srušim. Gotov je. Gotov je, gotov je. Boots za mene, nice. Ok, srušio sam ovog. Čekaj sekunde, enchantujem boots. Čekaj, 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 vidio sam chestplate ovdje iron. Leži. Nice. Nice, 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 dude. Čekaj, evo, iron leggings. Nice. Čuvaj me. Čuvam, čuvam, čuvam. Pazi, TNT, nice. Crap. Ne, jako sam uzbuđen, ne znam zašto, imam osjećaj kao da... Imam osjećaj kao da će neko da nam dođe i da nas ubije s leđa. Jel mogu da se enchantuju? Šta? Power 2. Jel mogu da se enchantuju na njihovim ostravima? Ne, zezaš me. Šta? Šta, fali mi jedan level.
A, ja imam 3. I koliko imaš levela? 3. 3 levela. Šta treba? Ja isto 3, treba mi 4 za power 2, bol. Daj! Okej, ovaj lik je definitivno gotov. E! Oh! Ubi ga! Evo ja ću. Nice! Čekaj, stani. Anvil, anvil, anvil. Ajmo. Koliko nas još ostalo? Još ja i ti i još jedan. Power 2! Yes, o, samo još jedan lik ostao, pa zašto ma chill, brate, šta, ne treba da im čentujemo, samo ga rašujemo. U stvari nećemo ga rašovati, zato što... Ne da ga rašujemo, a noga gore, noga gore. Eno ga, eno ga. Gotov je. Ćao! Oh, okej! Okay. To je to. To je power 2, to. Nice! Power of the power 2. Ljudi, hvala vam svima koji ste odgledali ovaj klip do kraja. Ne zaboravite da lajkujete ako još uvek niste. Dakijev kanal će biti dole u deskripciji. I mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Poi. Poi.